A u Sićevu je u toku najstarija likovna kolonija na Balkanu, čiji je osnivač poznata srpska slikarka Nadežda Petrović. 9 umetnika iz Srbije, Hrvatske i Bugarske 10 dana provodi u prelepoj prirodi Sićevačke klisure, ali i obilazi znamenitosti Niša i okoline. Sve je to verovatno idealna inspiracija za dela koja stvaraju. Tradicija kontinuiranog trajanja punih 6 decenija na likovnoj koloniji Sićevo do sada je stvaralo oko 500 umetnika. Kolonija je obnovljena 1964. godine i zaista je puno i talenta, i upornosti, i truda, pa i vizije bilo potrebno da zaživi ideja koju je začela 1905. godine čuvena Nadežda Petrović. Ovo je 61. saziv kolonije Sićevo u kom 9 odabranih umetnika ima priliku da radi, uživa, druži se i razmenjuje iskustva. Najmlađa među njima nalazi vremena za vežbanje u fantastičnoj prirodi Sićevačke klisure. Ja sam došla na ovu koloniju najviše zbog prirode, iskreno da vam kažem, i kada sam čula da je Nadežda Petrović osnovala ovu koloniju, bila mi je velika čast da dobijem poziv. Inače radim u studiju u Beču i uglavnom sam zatvorena, tako da mi je ovo nešto neverovatno i neko novo iskustvo. Dok neki umetnici upijaju lepotu vani pa zatim slikaju u zatvorenom prostoru, drugi na licu mesta rade. Šta god da stvaraju, inspiracije ovde ne fali, posebno na Vidikovcu gde je klisura na dlanu. Izbrao sam jedno mesto koje ima jedan Izabrao sam ovu lokaciju koja ima istorijski pogled. Ovde je mnogo svetlosti, zato dođem da slikam do podneva, a onda posle hvatam zalazak sunca. Dakle, za mene je ovo mesto veoma vredno. Ono što me na prvu loptu inspirisalo je naravno ovaj fantastičan pejzaž, ali sad zanimaju me tu i neke druge stvari koje tako mogu da ispitam uz pomoć ljudi koji žive ovde ili naših domaćina, tako da vidjet ćemo u kom će pravcu to da ode sve. Ova lepota i tradicija privlači i umetnike koji inače nisu ljubitelji kolonija. Sićevo je bliskost i toplina jednog podneblja koje je takvo. Nije Nadežda slučajno izabrala Sićevo da bude prvo okupljanje jugoslovenskih umetnika i na neki način pijemo od svega onog što se dešavalo nakon toga. Sićevo ima tu auru, ima ogromnu energiju. Sva dela koja nastanu ovde kasnije budu izložena, a trajno ostaju u vlasništvu Galerije savremene likovne umetnosti. Do sada su oni tako dobili, čuvaju i proučavaju čak 900 dela učesnika ove likovne kolonije. Ivana Marković, Televizija Nova, Sićevo.